Ovako izgledala unutrašnjost kamiona dušegupka. Kamion je bio dug 6 metara, visok 1,70 m i jedno 2 metra možda širok. Stajalo je ljudi onoliko koliko su ih ubacivali. 10 minuta je trebalo do 15 da ugljen monoksid učini svoje i da se transportuju direktno u jame koje su kopane i rovove koje su kopane u Jajinci.